Sa novom godinom stižu nam i nova iznenađenja. Ako je suditi po sedmici na izmaku, kraj 2022. i početak 2023. godine biće lud i nezaboravan. Za samo 2 dana dobili smo sljedeće informacije. Od 1. januara plaćat ćemo veću cijenu komunalnih usluga. Od 1. januara možemo očekivati i veću cijenu vode. Od 1. januara plaćat ćemo veće poreze na nepokretnosti. Od 1. januara dobit ćemo i jedinstvenu tarifu za obračun potrošnje električne energije. Sabiranje novih nameta prekinula je vijest da je Bosna i Hercegovina dobila kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji. Pitamo Trebince koliko smo daleko od Evrope. Evrope, više no do neba. Daleko smo trenutno, ako ne budemo malo fleksibilniji, ako budemo malo bolji među sobom, onda možemo i da napredujemo prema Evropi. Na to kako su na političari, znači da je korupcija, da je stranačko zapošljavanje, da bukvalno ništa, nijedno svoje pravo u ovoj državi ne može stvarati ako nisi član stranke na vlasti, ja ne očekujem ništa iskreno, mislim da će ostati isto. Ali samo mislim da će se urazumiti ljudi koji su glasali za 100 maraka, za kubik građevinskog materijala, za prehrambeni paket, da će oni vidjeti za kako su jeftino prodali i mogu li 4 godine da žive od tih 100 maraka. Po cijenama, ali i po platama se ne približavamo ni malo. Tako da ne znam šta bi mi značilo kandidatski status, ništa. To je samo forma. Cijene, mi dižemo ali standard, gdje je standard? Gdje su penzije, plate? Prije ćemo se mi raspasti između sebe nego ući u Evropsku uniju. Zbog čega tako? Pa evo zbog čega, zbog situacije samo kako živimo, kako se zapošljavamo, mlađa omladina i to. Kako penzioneri žive koji su stvarali Srpsku republiku. I dok oni se bogate, kad bi ušli u Evropsku uniju, ne bi mogli ovako raditi kako radi. I zbog toga nećemo ući nikad u Evropsku uniju dok ovakvi nas vode. A nisu oni krivi, nego je narod kriv. Ja bi volio kad bi narod bio složan, penzioneri prvo, pa radnici, omladina, da izađemo na ulice pa da kažemo dosta je više vašega, ako niste se nakrali nećete nikad i u Evropsku uniju ovako ne moramo ići. To komentarišem tako da treba da idete tim putem i to je pravi jedini ispravni put.